Skoro 2 miliona evra iz državne kase namenjena udruženjima građana koja se bave socijalno ugroženima biće uplaćena Fondu za lečenje retkih bolesti dece. Posle kritika da je Ministarstvo rada novaca konkursa raspodelilo sumnjivim organizacijama, ministar Aleksandar Vulin odlučuje da taj konkurs obustavi, a sredstva preusmeri. Umesto nevladinih organizacija koje se bave i rade sa socijalno ugroženima, novac iz državne kase biće prebačen Fondu za lečenje dece od retkih bolesti. Tako je odlučio ministar zadužen za socijalna pitanja. Vlada je uplatila 1 milion, mi ćemo sad dati skoro 2 miliona. Oni koji nisu mogli da sačekaju ni da se završi žalbeni postupak, sigurno će razumeti i podržati našu odluku. Ima li šta bolje nego da našoj deci kojima je teško, da im damo taj novac. Očekujem da će Ministarstvo financija podržati ovo, siguran sam čak da će podržati i možemo da kažemo da Fond za lečenje naše dece i retkih bolesti, ono što naš fond, Republički fond za zdravstveno osiguranje, ne može da pokrije, sad će biti još jači, bit će više para, bit će više mogućnosti da nekom Švrćanu i njegovoj porodici kupimo još jednu šansu. Za Vulina je, kako kaže, priča završena. Da li je bilo propusta, prepušta državnom revizoru i budžetskoj inspekciji da utvrde. Konkurs nije ni završen, već se digla hajka. Ja sam postupio kao čovek, ne kao ministar. Ministar je trebao da sačeka državnu revizorsku. Ali čovek nije hteo to da sačeka, zato što nije hteo da se bacaju blatom na njega. U Jukomu su uvereni da pre preusmeravanja državnog novca prvo treba da se utvrdi da li je bilo malverzacija. Čemu ovde treba govoriti, to je način na koji je neko pokušao novac građana da stavi u džepove organizacije koje su osnivane tokom 2014. godine, znači to je oko milion eura, ko po našim informacijama je pokušano na taj način da se odlije iz državnog budžeta u organizacije koje očigledno nisu imale nikakvo iskustvo da se bave socijalnim potrebama. U građanskim inicijativama kažu da će ukoliko tužilaštvo ne reaguje, sami podneti krivičnu prijavu. Poništenjem konkursa se u stvari pokazao ono što smo svi mi pričali, jeste da je postojala pronevera novca, jeste da je postojala organizacija nekih ljudi koji su pravili udruženja građana samo da bi uzeli taj novac. On ne može sami preko vlade i mimo skupštine da vrši rebalans budžeta i da preusmerava novac u jedne ili druge svrhe. Nama je on kao ministar potrebno ne kao da čovek deli 2 miliona evra iz budžeta, već da reformiše sistem. Iz Transparentnosti Srbija poručuju da se nepravilnosti ne mogu zataškati humanitarnom akcijom. Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja nema obavezu da finansira programe nevladinih organizacija, ali ima obavezu da kada to radi poštuje zakon i sopstvena pravila konkursa, kažu u Transparentnosti, i dodaju da je neophodno utvrditi odgovornost onih koji su u ministarstvu doneli nezakonite odluke.